U Bibliji postoje simbolični opisi, ali većinom, čak i kada mislimo da su simbolični, najčešće nisu. Kada se govori o šest dana stvaranja i kada kažete da je nešto nelogično, ja sad pretpostavljam šta biste mogli reći, pošto niste izneli primer, ali inače šestodnevno stvaranje je vrlo logičan, pošto Bog stvara ekosistem od temelja prema vrhu, dakle od sveta, pa onda primarni proizvođači hrane biljke trećeg dana, četvrtog dana sunce i nebeska tela, možda je to nelogično. Ako ste mislili da je nelogično da su sunce i mesec i zvezde stvoreni četvrtog dana, biljke trećeg dana. Nije nelogično, pošto je čitav materijalni svet praktično stvoren istovremeno, naravno ako prihvatimo teoriju velikog praska, onda je nelogično. Ali veliki prasak nikad nije dokazan. Jedina stvar koja je dokazana u teoriji velikog praska je pozadinsko zračenje, što znači da je svet počeo svoj život svetlošću. To je jedino što je dokazano u teoriji velikog praska. Ostalo je sve evolucionizam koji je nakalemljen i naravno kada idete sa stanovišta tog evolucionizma, onda je ono što piše u Bibliji nelogično. Ali ako pokušate da date Bibliji šansu da objasni sebe, onda je itekako logično. Najpre ti dani moraju da budu doslovni dani, ne periodi vremena, nego doslovni dani od 24 sata. I dakle, trećeg dana imate stvaranje biljaka, koje su primarni proizvođači hrane u ekosistemima. Četvrtog dana te biljke trebaju sunce. Četvrtog dana se stvara sunce i nebeska tela koje su jako bitne za biološke cikluse živih bića, zvezde i tako dalje. Petog i šestog dana se stvaraju životinje ili konzumenti, potrošači i naravno šestog dana, pred kraj šestog dana čovek, koji je trebao da kontroliše i brine se o svim ekosistemima. Dakle, imate jedan piramidalni razvoj ekosistema tokom šest dana. Ne znam, ako možda iznesete neki primer da nije logičan, možemo da govorimo o tome, ali to je možda neka diskusija koju možemo da ostavimo za kasnije ili nasamo. Ali zaista ja sam kao ateista pokušavao da uhvatim Bibliju na nelogičnostima, i najčešće nisam bio u pravu. Inače bih još uvijek bio ateista. Dakle, to je jedna hipoteza koja postoji, ali nije bazirana niti na Bibliji, niti na zvaničnoj nauci. Tako da postoje mnoge teorije koje pokušavaju da objasne mnoge fenomene, ali kažem, ja se u predavanjima baziram na zvaničnoj nauci i na biblijskim, dakle, podacima koje možemo da uporedimo sa zvaničnom naukom. Vi možete da uvedete drugi mesec koji je ušao u zemljinu orbitu i tako dalje, ali nije baziran niti na zvanično priznatoj nauci. Postoje neki naučnici kao Emanuel Velikovski i tako dalje koji imaju neke alternativne teorije, ali jednostavno ne možete da konzistentno napravite jedan sistem da govorite o njemu sa stanovišta Biblije. Dakle, Biblija ne govori o drugom mesecu, tako da ne mogu o tome ništa da kažem. Ni sa stanovišta zvanične nauke, ni sa stanovišta Biblije. A što se tiče vode, jako je bitno da kada čitamo Bibliju, dozvolimo Bibliji da kaže ono što ima, jer Biblija u početku, kada čitate o nastanku sveta, govori da je iznad zemljine atmosfere postojao vodeni omotač. Dakle, da je Bog rastavio vodu iznad svoda, od vode ispod svoda. Drugim rečima, iznad atmosfere je postojala voda i ta voda je oborena. Mi je danas naravno ne vidimo jer je ona oborena, ali to je voda koja je tokom 40 dana oborena na zemlju. Te vode nije bilo. A druga voda koja je takođe u potopu potopila svet je voda koja je bila ispod zemljine kore. Jer kada čitate Bibliju o potopu, otvorilo se nebo i razvalili su se izvori velikog bezdana. Dakle, razvalila se kora zemlje i šiknuli su gejziri ispod površine vode. Tako da i od gore i od dole je zemlja poplavila svet. Možete takođe da postavite pitanje gde je otišla ta potopna voda. Otišla je u bazene okeana. Dakle, geolozi, čak i evolucionisti,
priznaju da su, kada analizirate dna okeana, ta dna okeana su mnogo mlađa od kontinenta. Dna okeana su po zvaničnoj nauci tek nekih 200-300 miliona godina stara, dok su kontinenti stari otprilike 2 milijarde godina. Tako da zapravo kada se dogodio potop, naravno to je zvanično datiranje starosti, Biblija kaže da je zemlja mnogo mlađa, kada se dogodio potop, baseni okeana su primili vodu i vi vidite da su ti okeani zapravo uglavnom prazni, uglavnom su rezervoari vode. Život u okeanima je ili na dnu, ili u površinskom sloju, ili u litoralnoj zoni koja je blizu kontinenta. Uglavnom su prazni.